gledalci poezije. Želim svima srdačno dobroveče i srdačno dobrodošlicu na zadnje poetsko-muzičko veče četvrtkom u Ravelu u ovoj sezoni. Od jula meseca svakog drugog četvrtka, sa nekim izuzetkom, članovi kluba Orfej, uglavnom u paru, predstavljali su svoje stihove u ovom prijatnom, lepom prostoru. Čula se muzika i pesma prilikom svakog nastupa, neizostavno od naše pesnikinje i vokalne solistkinje Zorice Švorc. Ponekad smo slušali i Đorđa Suvajčića, imali i gosta muzičara, gospodina Ferenca Millera. Naravno, pored Zorice, a bez njega se i ne bi moglo, tu je bio i Emanuel Švorc koji je rukovodio tehnikom, kao i naš snimatelj Slobodan Petrov. Dakle, trudili smo se da svako veče bude drugačije, posebno, kao što smo i mi pesnici svaki na svoj način posebni, tako je i naša poezija na srpskom i mađarskom jeziku za svakoga posebna. Iskreno se nadam da je našem domaćinu Ravelu, odnosno gospođi Dubravki i njenim simpatičnim devojkama, bilo isto tako prijatno sa nama, kao što je nama bilo prijatno vreme provedeno u kafe po slastičarnici Rada. Večeras će se predstaviti najmlađe po stažu u klubu pesnikinje Aranka Kiš i Suzdana Krivokapić, a kao što ste već mogli pročitati na plakatima i primetiti prisutstvo, gosti večeri su balerine iz baletskog studija Mon Mirage, gospođe Olge Pulgačove. Verujem da će ovo večer biti za pamćenje, pa da ga započnemo jednim klasičnim valcerom koji će izvestiti balerine Andreja Varga, Ramona Grubanov i Sonja Sokolov. Izvolite.
se želela zahvaliti svima iz pesničkog kluba Orfej. Dočekali ste nas sa toplim osmehom i u srcu široke ruke, tako da vam hvala u ime naše i ime Suzane. Gledam te u oči, u njima topli sjaj, usne ti šapuću, sačekaj. Gužva se oko tebe stvara, sve ti je teže prići, pogledom svojim tvoj pogled lovim, a onda ti usne prošapuću, sačekaj. Tako stojim okružena ljudima koji traže tvoj zagrljaj, ali tvoj pogled meni kaže, sačekaj. Utorak u šetnji, pogled okolo luta, dok ga ne zaustave dva plava oka kraj puta. Ponovo smo se utorak sreli, osmehom osmeh izazvali, a još nismo se ni upoznali. Ponovo je utorak, šaljem ti stidljivi stih, odgovaraš na njega, mada ne znaš moj lik. Utorak sve prestade, mada se ni sreli nismo, ostade jedno neposlato pismo. Danas je ponovo utorak, sjaj u pogledu tvom, osmeh tvoje lice krasi. Čekali smo utorak da bismo se upoznali. Svake noći oko ponoći ti stižeš u moj san, spuštaš usne na moje usne, ruka ti traži moj topli dlan. Spuštam obraz na tvoje rame, stežeš me u zagrljaj. Svake noći oko ponoći sreća ispuni srce moje, uzdah ulepša moj san. Živim život kao da je dan. Svake noći oko ponoći moj se život pretvara u san. Zajedno, a opet sami, životni putevi tajnu nose, najčešće sliče drami. Zajedno, a opet sami. U daljini duga se vidi, njen kraj bogatstvo nudi, a zaboravljamo da smo samo ljudi. Zajedno, a opet sami. Gledat ćemo reku, slušat igru lišća, ljubav smo osjetili. A čemu sve to? Zajedno, a opet sami. Vetar svoju pesmu peva, cveće pod suncem sneva, nas dvoje na proplanku, daljina nas mami. Zajedno, a opet sami. Čežnja u meni prko stvara, svaka misa o tebi u muku se pretvara. Snovi su nestali, rukom odnešeni, napisani u poruci, sada tako smešni. Dok gorak osmeh usne mi krasi, prkos u srcu ko mesec jaji, u pogledu mome bol u prkosu se krije, ko sve to osjetio nije, ni zaljubljen bio nije. Dajem sebe na dlanu pružam, ne mogu da prihvatim da je život težak i ružan. Smehom smeh još uvek tražim, pogledom toplim, sjaj u oči da vratim. Dlanom svojim utehu pružam, uhvati ga, bez ljubavi život je tužan. Kad te ugledam, imam oči samo za tebe. Dok te posmatram, ti pogled kriješ i ćutiš. Pustit ću te da ćutiš, mada moja osjećanja slutiš. Pogled ti je dalek, u nekom drugom si svetu. Još jedna zvezda je pala,
a ja sam ostala sama. Dobroveče svima. Želim da vam se zahvalim što ste večeras došli da podelite s nama ovu orfejsku radost. Ja ću vam se u ovom prvom krugu predstaviti sa poezijom za decu Rasti smelo. Prvo budeš mala tačka, sve više na tebe liči, na grudima majci značka, glavni lik u njenoj priči. Onda puziš, stvari rušiš, ne daju ti što bih hteo, od besa se tada pušiš i sve više bivaš smeo. Lepo ti je, svi te maze i na tebe non stop paze. Stavljaju te svi u krilo, cukaju ti sunce milo. Do škole se brzo stiže, pa te ona diže, letiš tako u visine, dodiruješ sve daljine. Hajde samo, rasti smelo, obogaćuj i telo, u grudima ključ od zlata, otključat ćeš srcem vrata. Da li je to ljubav? Iz ćoška me mrko gleda moj plišani mali meta. Na mene se strogo ljuti, a šta mi je i ne sluti. Ne razume moje meče da me srce mnogo peče. Svakog časa i trenutka bolujem zbog živog lutka. Na odmoru što me merka plavoka, nežna zverka. Pa kad pogled taj primetim, čini mi se ko da letim. Čini mi se da sam oblak, neko sasvim drugo biće kojoj neki dečak u stomaku budi leptiriće. Ne ljuti se, moj najdraži, što me nose čudna krila. Već mi Brundo tiho kaži, da li sam se zaljubila? Nisam više klinka, svi u meni vide klinku. Malu, slatku, sa kikama. A ja sanjam pravu šminku i već hodam na štiklama. Na TV-u pratim modu, pa sređujem dugo sebe. Smejem se kad spazim rodu, kakve laže, kupus, bebe. Na netu sam po 3 sata. Slušam pesme, pišem, čitam, onda trčim preko vrata. Dokad mogu? Tiho pitam. Tati, mami tonu lađe, moj pubertet njima smeta. Teško nama šta nas snađe, misle da je propast sveta. Kad im kažem, imam dečka, tata tad na škrge diješe. Zuri, ko da igra mečka, a ja nisam klinka više. Bravo! Hvala. Centefor iz 6. B. Nemanja je dečak strava, njegov osmeh razvedrava. Kao prvi sunčev zračak otera iz mene mračak. Viđam ga u školi često, imamo i tajno mesto.
igra fudbal kao Vidić, mada je pomalo stigić. Posle škole svakog dana polje mu je Marakana, leva, desna, desna, leva, od Ronalda bolje ševa. Leti lopta po terenu, pratim ga u svakom trenu, obožavam tu figuru, još kad naulji frizuru, ne smeta mu što je šesti, ni kad dođe do krljanja, al kad gol u mrežu smesti, viknem srećno, to Nemanja. On mi osmeh da pred svima, a ja sva u oblacima. Na srcu se rodi bora zbog mog zgodnog centarfora. Posle meča šetnje sleda, ležanje na mekoj travi, dok porazi i pobede nisu važni zbog ljubavi. Bravo! Do oltara. Nikola u srcu mome plete neke čudne niti. Već ih ima preko tone, celu će me preplaviti. Naša ljubav buja cveta, od proleća preko leta, nema nigde takve bašte, koliko god da rade mašte. Leta reči preko četa, mesto tačke stavlja smeška. Nimalo mi baš ne smeta ta namerna slatka greška. Zavide nam svi od reda, Tanja, Rašo, Mila, Čeda. Baš me briga, ko još mari, zar da zavist sreću kvari? Važno da se srca slažu, jer se tako ljubav stvara. Čak i zvezde meni kažu da ću s niđom do oltara. Majčina čarolija. Stoji mama kraj uzglavlja, na čelu mi usnu stavlja, pa mi kosu rukom gladi kao vila sve to radi. Šapatom mi draži lice, oči moje sanjalice, zatim ljubi vrh nosića, onda 10 mi prstića. Pod jorgan se moju vuče, pa mi kao golub guče. Osmehnu se oči snene, zagrljaj i priča krene. Bio jednom jedan car i princeza lepa mlada, svaka reč je kao čar, svako slovo je ko nada. San na oči sve je bliže, dok se priča tiho niže, oko mene ruke svija ta majčina čarolija.
plavetnilo. Oči ti plave ko različak, kad sam pored tebe ponašam se kao čičak. Samo da mi je znati koju tajnu kriješ, ne želiš, ali uvijek me nasmiješ. Plavetnilo u oku, iskren smeh, zarobiše mi srce. I to nije greh. I sad jedan mali čičak veruje da je cvet različak. Beli meda. Iz jednog ugla beli pilišani meda pogledom me svojim neprestano ometa. Okice mu plave, u zagrljaj mame, osmeh topao, tajnu moju zna. Bez jednog laku noć ne mogu da spavam ja. Imamo mi i vesele ljubavne pesme. Neću više pisati tužne ljubavne rime i onda slušam tetke i strine, pa se setim tetka smetenjaka pravog, nije on tetki donosio deo neba plavog. A ni striko nije dalje od istine, nije ni on strini pomero planine. Onda se setim tebe, iskrice u oku, usne na šalu ti se krive, pa zaboravim na tetke i strine, zato od sada pišem samo vesele ljubavne rime. Još jedan. Miš mali. Zaginjem glavu, pritiska me samoća, želela bih ti prići da me nije sramota. Osjećanja u meni bude se polako, odbiljam da priznam, stalo mi je do tebe jako. Odlažem susret, samu sebe kaznim, ne idem u grad, onda tiho patim. Želim ti prići, dlanom dlan dotaći, pogledom te milovati, smehom obradovati. Nadam se da i ti na mene pomisliš, gdje li je taj mali crveni miš? Potreban si mi, ne znaš koliko, držiš se nedodirljivim, tako daleko. Jedan pogled na tebe me pokrene, reči poteku svojim tokom, polako iz dubina na svetlo stigne. Ni sama ne znam što je bilo tako duboko. Iznenada u meni sve je lepše, leptirićasto, šumor lišća, sjaj u pogledu, mraka više nema. Meni je dovoljno srce ponekad da te pogleda. Želela bih da me ruke tvoje na grudi priviju, da mi glava nađe utočište na širokom ramenu. I tako ušuškana u tvome zagrljaju, ispunjena tihom srećom, dok me ruke tvoje štite, dok ljubav u meni sja. Nežnošću svojim, dahom uzdrhtalim, šapnem reči dve, jer ne znam zašto i ne znam od kada, ali volim te. Muzika di notte. Dubrovački trubaduri. Tako je, malo da pevamo zajedno. Usred tišine grada i u svoje ljepote tiho se čuje gitara, na muzik hladi opet. Tiho se čuje gitara, na muzik hladi opet. Ako si pošla spati
plaviš moje pesme i zeleniš moje zenice. Crtaš mi osmeh i leptire u stomaku. Golicaš dlani i ostavljaš trag po koži. Žacneš nekad, posle poljubiš i prođe. Uzalud dan proguta zvezde i pošalje mesec na počinak, kad ne mogu sprati snove sa zenica. Uzalud jutro zbaci prekrivač i svuče spavačicu s tela, kad ne mogu skinuti ruke sa tvog vrata. Uzalud šaljem vojsku misli ispod čela da otera krivca, kad te srce i dalje čuva. Samo da znaš, neću ti dati da odeš iz mene, od mene sad, ni sutra. Od postanka te nosim u sebi, skrivenog ispod kapka, kože, u osmehu, u dlanovima, damarima. Sve moje ćelije ostale bi prazne i gladne, bez smisla i života, disale i pile vodu, a venule. Samo da znaš, neću ti dati da odeš od mene, iz mene sad, ni sutra. Nije pretnja, ljubav života je. Pitam se gde pade ona kap kiše u kojoj ostavih trag sebe prolazeći kroz oblake, šćućurena u tvojim mislima. Traži se i onaj bljesak sunca u tvom pogledu da napravimo dugu. Mogu uzalud. Mogu da stisnem zube i raskrvarim usne, ljubav neću ugušiti. Mogu da pustim vrisak i rasteram ptice, ljubav neću uplašiti. Mogu da pustim suze danima da teku, ljubav neću sprati. Mogu uzalud, neću uspeti da te ne volim. Svoja u svome. Živim kao podstanar u košulji izvezenoj od snova, ljubavi i nežnosti. Svoja sam u svome. A tu, gde je otkopčano dugme, ti si pronašao put, a ja te puštala da mi nečujno hodaš po srcu i ostavljaš utabane tragove. Otkad si prostro nebo iznad moje kose i pokačio oblake bele i ptice i sunce, na moje obrve i trepavice pada zlatni prah. Otkad si otkrio more osmeha na mojim usnama i poklonio mi školjku i korale i sedev u pogledu, u mojim grudima i rečima nižu se biseri. Od tad svetlim, pevam i volim. Jedino tako. Ne umem ja umereno da volim kad mi u grudima rastu buloke. I neću da grčim prste. Pustit ću večeras, nek stihovima vezu ime tvoje, nek se rumeni pesma. A kad svenu, pustit ću na vetrometini osjećanja, nek olujni vetrovi mrse mi kosu. A gromovi sprže svako čulo kojim sam te volela. Pa tako, išibana, dlanovima, bez kože, umivaću se suzama svojim. Neka peče, sve dok mi bol ne ukrade dah kojim sam te ljubila. Neka umrem na tren. Jedino tako te mogu preboleti, jedino tako ću se ponovo roditi. I poslednja pesma, opet tebi. Izvini, nisam želela tu iskru u sebi. I nisam je otvorila kad je kucala. Nekako se provukla i ušla, bez obraznica. Uvek nađe put i ne pita. Onda je šetala mojim srcem pa sam te volala. Od glave do pete, spolja i iznutra. Sve dok nisam shvatila da nikad nećeš biti sunce moga neba.
Onda sam te čupala iz sebe, i rukama i nogama, otvorila grudi i vrištala ne bi li glavom bez obzira. I još uvek se borim. Od čega li si tako neuništiv? I molim te, ne beži od mene. Sve što još želim je samo tvoj stisak ruke. Ispraćam te sa osmehom. Veruj, ovom pesmom dala sam reč sebi. Hvala. What will you do? naša himna izgleda. Sedi u jedno parijskom lokalu, lažno se smeji čoveku što gleda svuda oko mene. Devojke se ljube, a ja tražim oči, oči kao tvoje. Levujaju senke, mahnite od snage ovog letnjeg duna. Nisu se dalje
posetioci, stigli smo evo i pred sami kraj našeg programa. Želela bih se zahvaliti svima vama koji ste ovo večer posvetili poeziji i klubu pesnika Orfej. Hvala svim učesnicima ovih večeri četvrtkom u Ravelu i onima koji su nas pratili svih ovih večeri. Naravno, posebnu zahvalnost dugujemo gospođi Dubravki Stefanović što nam je ustupila ovaj lijep ambijent za naše letnje i jesenje programe četvrtkom u Ravelu. Hvala gošćama ove večeri, balerinama iz baletskog studija Mon Mirage i svima koji su tokom ovih nekoliko meseci posećivali ovaj prostor da bi slušali poeziju pesnika kluba Orfej. Još jedna rečenica od mene. Srdačno vas sve pozivam na rođendanski program Orfeja u subotu 6. decembra u Srpski kulturni centar Sveti Sava. Program počinje u 18 časova, tada proslavljamo naš 19. rođendan. Pozivnice ćemo svakako na vreme doneti, bit će objavljeno i na društvenim mrežama, a možda i u pisanim medijima. Doviđenja do negde u proleće kada drveće ponovo lista i kad precvetaju visi babi ljubičici.